Stara izreka kaže, ni jedno loše delo ne prođe nekažnjeno. Pa, mi smo mislili da smo uradili dobro delo kad smo eliminisali sekača. I onaj drugi put kad smo eliminisali sekača. I onaj put posle toga. Jesam ni jedan zaboravio? Hoću da kažem da se sada, kada više nema sekača, mobsteri, stopala i crveni zmajevi bore da dobiju njegovu vlast. I umjesto da smo poboljšali situaciju, mi smo je u stvari pogoršali. Leo je osjećao da je on najodgovorniji, a Raf je mislio da uopšte nije odgovoran. To nije naša borba. Ipak, morali smo da uradimo nešto. Tako da smo pratili preostala stopala do ove razrušene zgrade. Samo što ih nismo savladali kada se pojavio ovaj ogromni jezivi robot i počeo da puca na sve strane. Toliko o našem podvigu. Nadam se da si srećan, Leo. Nadam se da je sve ovo bilo vredno. Dobro razmišljaš, Don. To što smo uzeli ovu gredu je stvarno spasilo naše oklope. Skoro da nas je pametnjaković Leo odveo pravo u... Momci, hajde da nastavimo tu raspravu negde drugde. Pomerite se svi na tri. Jedan, dva, tri! Dobro. Da vidimo šta se dešava sa onom kamikazom od robota. Izgleda kao da se pojavio novi igrač. Odlično, baš nam je to trebalo. Ako vas to što su nam srušili zgradu na glavu nije ubedilo da ne bismo trebali da se mešamo u ovo, ne znam šta će vas ubediti. Od kada ti to bežiš od borbe? Kao prvo, ja ne bežim. Kao drugo, nije naša borba. Da, pa pogodi nešto, sada je ovo naša borba usijana glavom. Koga ti nazivaš usijanom glavom? Nisam nas ja uvukao ovaj haos. Momci? O, dobro. Ti si onaj na nivou koji se bori samo za čast i to onda kada je to prikladno. Momci! Hoćeš da kažeš da ja nemam... Šta je ovo? Rame uz rame sa ninja stopalima. Sad valjda vidite da je ovo pogrešno. Kad uništimo robota, uništit ćemo i sve vas. Da je to su ninja stopala koja mi znamo. Molim vas, pomozite mi. Leo, šta to radiš? Unutra su nedužni ljudi. Moramo da ih izvučemo. Šta si ti? Samo plod tvoje mašte. Jako si se udario u glavu. Ajde sada da izađemo odavde. Gospodarice Karaj, jedan naš njujorski izvor je otkrio u sigurnosnu kameru u skladištu koje je bilo prevremeno porušeno. Interesantno. Hej, slušaj to, zmajevi. Sada kada više nema sekača, došao je naš trenutak. Možemo da osvojimo ovaj grad. Vreme je da pokažemo mobsterima, ninjama i ostalim budalama da crveni zmajevi nisu samo gomila uličnih bandita. Potpuno se slažem. Han, mislili smo da se nećeš vratiti. Vidi, stvari su se promenile, sad sam ja glavni.
Nemoš jednostavno se pojaviš ovde kao da ovo tvoje mesto ili tako nešto? Ou, ovo jeste moje mesto, zmajevo lice. Svaka travka kojom upravljate, sve što ste prikupili i najmanja mrvica koju ste dobili, sve to dugujete meni i dugujete sekaču i sećanju na njega. A on je odlučio da ja treba da vodim crvene zmajeve na sam vrh. Mi ćemo da vladamo ovim gradom. Ima li još nekih prigovora? Mislim da nema. Odbite! Ovo je naša barikada! Momci, čekajte! Mislim da znam kako mogu da zaustavim ovog robota. Samo treba da dođem do ovih naponskih linija. Zaboravi! Ja znam kako da zaustavim ovog smrdljivka. Raf, čekaj! Poslušaj me! To što smo slušali tebe nas je i dovelo do ovog haosa. Brate. Da, mislim da jesam. Pa nisi zaslužio da budeš dobro. Onaj brzopleti potez te je skoro koštao oklopa. O, jeli! A kad nam se tvoje greške obiju o glavu, nema veze. To što smo se uključili u rad bandi nije bila greška. Da, to je bio častan, herojski potez. Hvala ti, Leonardo. Sad su ulice mnogo sigurnije samo zbog tebe. Izlazite iz autobusa odmah! Kako da uradiš, nemoj da mi kažeš da ti dugujem uslugu. Majki! Vodi robota ovamo! Da ga dovedem? To govoreno, batice! Ejha! Tako je! Odlično ste to odradili! Uništi korjače! Čoveče, neki momci baš ne znaju da prime kompliment! Mnogi momci ne znaju da prime kompliment! Kapetane Amerika, ne možeš mi ništa! Majki je potrebna pomoć. Moram da ti priznam, druže, kaga, ti daješ, baš ga daješ. Ne samo smo porazili stopala, nego deluje i na one kostimirane nakaze. Srećna slučajnost za koju smo bili potpuno pripremljeni. Ej, lasice, to sam ja. Objavi momcima smo oduvali konkurenciju. I kad kažemo oduvali, onda mislim oduvali. Postelja kraljevske veličine, najbolji prijatelj jednog ninđe. Ha,
gospodarice Kara i dobijam vesti da su primećeni oni koje tražite. Ulazite u kola. Brzo. Hej, hej! Stvarno si sredila ovo mesto. Molim te, budi pažljiv sa tim, Casey. Šta? Zar mi ne veruješ? Onoliko koliko mogu da ti dobacim. Ja sam za igru ukoliko ti to hoćeš. Ni u tvojim najluđim snovima. Oh. Hej, April! Oh, zašto to uvek radiš? To je ninja stvar. Šta ti radiš ovde? Ništa, samo bežimo od gomile ninja stopala. Moja braća i ja smo usred velike borbe i ja... Velike borbe? Kako to da ja nisam bio pozvan? Wow. Michelangelo, kažeš mi da si utrčao u moju radnju, moju novu, tek sređenu radnju, nakon što su je ninja stopala raznela u komade i spalila do temelja. Zato što te juri gomila ninja stopala? Da, trčao sam i... Čoveče, kako sam glup. Ne mogu da verujem da sam došao ovamo. Žao mi je, April, nisam razmišljao. Otišao sam. Čekaj, Majki. April, imaš li nešto protiv da nam pozajmiš auto? Apsolutno imam. Pretpostavljam da ćemo onda, Majki, ja ostati ovde. Na ulici je. Hvala. Budite oprezni. Šta se to tamo dešava? Hoću da se ovo područje obezbedi! Postavite se na pozicije na krovovima! Ponesite teško naoružanje! Na moj znak! Šta se dešava? Leo, ako ovo ne preživimo, smatraću te lično odgovornim. Zmajevi, uništite ih. Crveni zmajevi, pokažite im ko smo mi. Pazi! Momci, ovo je stvarno previše. Hajde da idemo odavde. Neko je zvao taksi? Ja! Strašan potez uličnog ratnika, Casey. Trebao bi da me vidiš kad jurim. Šta se tamo dešava? Razbijaju tvoje konzerve, a? To su mali problemi, iako bi možda strateško povlačenje bilo pametno. Šta je ovo? Kakva ironija. Pa šta smo novo iščeprkali? Nisam smeo da rizikujem da vas vratim u Jazbinu, tako da sam ostao ovde. Trebalo bi da bude dovoljno dok ne smislimo naš sledeći potez. Sledeći potez? Misliš da se vratimo kući i da zaboravimo novu budalaštinu? Moramo nešto da uradimo. Kao šta? Da sipamo još ulja na vatru? Rekao sam i pre i reći ću još jednom. Ovo nije naša borba. Možda želiš da sedneš? Ovo će malo da potraje.
Pa čija onda ovo borba? Nedužni ljudi stradaju u pucnjavi. Ne možeš da spaseš ceo grad, Batice, ali možeš da pogoršaš stvari ako pokušaš. Znači, treba da zaboravimo na Bushido i celu priču o časti. Pa gde je čast u tome? Što ćemo da zabadamo nos tamo gde nam nije mesto? Niko nije tražio da dođeš. Niko te ne tera ni da ostaneš. Prestani, Leo. Upozoravam te. Kome si uopšte potreban? Usijana glavo. Samo reci još jednu reč i odlazim odavde. Od kada je to tebi potrebna moja dozvola? Znaš šta? Upravo si. Srećno ti bilo u tvojoj solo borbi, Leo. Samo nemoj da vodiš i ostale momke na Tana Clay. Mislim da imamo da raspravimo neke stvari. Ja sam Karai i došla sam ovde da dovedem u red ninja stopala. Daću ti ja ovde red, damo. Polako, Raf. Ne, dosta mi je bilo da budem svakome vraćan za udaranje i stvarno mi je dosta da od tebe primam naređenja. Rekao sam polako, Raf. Tačku. Ilija nema. Evo, pusti mene. Bungala! Ajde da promenimo protivnike. Ne bi bilo loše. Kad malo bolje razmislim, možda bi bilo loše. Znači, došla sam ovamo da raspravim neke stvari sa vama, a raspravit ćemo sa ili bez vašeg vođe. Kako vi izaberete.